Mico, kakav je tebi Uroš? Ja Uroša poznajem, mi smo bili u prvoj zadruzi. I Brandon Lizarac isto. Dobri. I on je bio vrlo korektan. Je li bio imalo sličan ovome Urošu iz zadruge 6? Gotovo isti, gotovo isti. Peckao je, bacao je rovce kad god je mogao. Veličao je posao koji radi, jer on je kaskader A produkcije u Hollywoodu, da se ne lažemo. Ovog puta je morao malo da posustane zbog toga što ima povredu kičme. Da. Inače je Uki bio neko ko nam pokupi jaja, pa donese ujutru svima, pa onda bude drugačiji, jer drugačija je postavka bila i u drugačijem pravcu je išao tada reality. I svi znamo na što se sveo tadašnji reality. Ali je Uroš pokazao jedne dobre osobine tada, mnogo bolje nego sada. Sada kao da je gnevan, kao da neki jedi, neka muka izlazi iz njega. Verovatno zbog toga što je doživao peh u Hollywoodu i ne može više da bude tamo negde gde je navikao da bude. I zato je i ušao u zadrugu, ušao je da se zveza. Evo šta je uradio. Zorica i ja smo dobile zadatak, kao i sve ostale žene, da ispečemo papriku i da napravimo ajvar. I pravili smo ajvar. On je samo prošao i čitav kilogram šećera nam je sfuljao u gotovu veliku šerpu ajvara koje smo htele da punimo u sterilisane. Da, bi imali svi za drugari. Da, svašta radi. A ko je bio radio, da li je bio u sukobu? Ali svašta nam je Uroš radio. Da li je bio u sukobu tada sa vama ili... Podvale raznorazne. Ne, to je sve bilo tako simpatično. I onda ono grljenje, ljubljenje, zezanje. Drug moj, drug ovaj, drug onaj, drug onaj. Svima je bio drug. Koliko se zadržao te sezone? I svima je činio. Imali smo jezero puno riba. I onda je on hvatao ribe i donosio nam, i onda smo mi te ribe spremali. Jedna sasvim drugačija atmosfera je bila. I ja sada ne mogu da prepoznam ovog Uroša koji gorko priča, koji je ljut, kao da je ljut na samog sebe. Eto, takav osjećaj imam. Kao da je ljut na samog sebe. A ove sitne zezancije, ovi sitni rovci, to će stalno da se dešava, jer je on takav. Znate šta je uradio? On je otišao iz realitija. Preskočio je ogradu. Gledali smo kada je preskočio... A koji je bio razlog tada? Dosadno mu je bio. Dosadno mu je. On je čak i gađao je Mikija teglom sa džemom ili ajvarom. Sa tim ajvarom svađa je bila veliki smo posao odradile. Znate koliko džakova smo dobile tada? Ruke su nam opale, ljušteći, spremajući sve to. I on je samo prošao, nasmejao se Zorici meni i ono, kilogram šećera u ajvar.